Stručnjaci kažu da je ove godine dobar raspored padavina pogodovao razvoju ploda jesenjih kultura. Skidanje uljarica i kampanja vađenja slatkog korena mogli bi da počnu početkom idućeg meseca. Što se tiče ranijeg vađenja, vadim svesno zato da bih izbegao neke posledice stojanja šećerne repe na njivama ili bilo šta drugo. Tako da mislim da neću izgubiti puno u odnosu na ono koliko ću dobiti, da mogu da na parcele na kojima imam i šećerna repa trenutno posejem pšenicu. Iako kiše prijaju usevima pod kukuruzom, u narednom periodu, pošto su suncokret i soja u završnoj fazi zrenja, njima je potrebno više sunca. I vidi se ovde da su spratovi izuzetno lepo popunjeni. Evo, može ovo kamera možda malo da pokaže. Čak su, znači, iz zrna prilično nalivena, sem ovih zadnjih etaža. Verovatno ćemo imati malo nedovršenih neispunjenih semenki u centralnom delovima glave na ponekim hibridima zbog tih visokih temperatura gde se polen stušio jako brzo pa nije došlo do oplodnje. Poljoprivrednici slabo utiču na cene, njih reguliše svetsko tržište i ne zavise od količina roda u našoj zemlji. 50% proizvodnje sam se odlučio za proizvodnju šećerne repe zato što je cena zagarantovana i zato što je cena, mislim, dobra u odnosu na prošlu godinu, a samim tim i godina je pogodovala da ima dosta sunčanih dana, a ima i vlage kada je to bilo potrebno, tako da očekujem mnogo veći prinos nego prošle godine i mnogo veću zaradu. Žetva suncokreta očekuje se za 15 dana, a od 5. septembra mogu se očekivati vađenje šećerne repe i berba kukuruza iz ranije sorte grupe zrenja.